Ma šta je ovo? Ma čekaj, ovo je armor piercing, ja nemam tu coaxial machine gun, čekaj. Da, ne znam ovaj, znam da ih je još tu na polju, aj odi malo napred. Are you sure tako about da, that? Da vidim. Stani, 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 evo ti ga dolje. 2, 5. Još napred, još napred, depression mi je. Da. Tako, bravo, bravo, bravo. E, ubio sam ga, dobro. Ne znam di još. Pazi, lijevo. Stani. Gdje da im razbijem ovaj. Ako nas počnu pucat, baci smoke. To je naš, dolazim to je naš, ja. Nemoj pucat, to je naš. Dolazim vam ja s još jednima. Aha, sorry, ušit. Čekaj, reloadam gun. Da, to je mali transport. Da, da. Dobro, ovaj dio polja je čist, ja mislim. Mislim da imaju nekakav rally point ili nešto s te strane ovdje. Evo mi blizu sam da prođem polje. Znači čekaj, ko je naš sve napred, unutra? Napred Dino, ispred nas, vidi ga, trči po polju. Iza šumarka, šta god je ono neko. Koliko daleko cirka? 100 metara, vidi ga napred, sad iza drva. Iza drva, gledaj, daj mi smjer, molim. 102, aha. Samo raspaliramo. 102. Vidim. Ne, pa to... su naši. Fucking hell. Je, ubio, team killo sam tipa sad koji ješ. Ubio si medika, da. Moraš pazit. Pogledaj mapu prije što kreneš pucat. A mislim, tu mi pizdi, sljedeći put sada bi reci vidim ljude pa ću ja procijenit onda. E, tu... ovo nije. E, ovo nije, da. Tu je lijevo, da. E, ovo je super. E, ovo je super. Evo, okay. Super.